Ćao svima, ja sam Milena i u današnjem videu ćemo pričati kako da odrediš da li za tebe više grupna ili individualna obuka. Pre nego što krenemo tome, hoću da vam se zahvalim na pažnji na protekla 2 videa kako odabrati najbolji kurs za sebe i hvala vam na interesovanju što se moja grupa za 4. februar popunila tom brzinom. Stoga objavljujem da će biti još jedna grupa, poslednja pre onu sezonu, ne haos, venčanje i matura, i ta grupa će startovati 26. februara. Za sve informacije slobodno me kontaktirajte. U grupnoj obuci sve je stvar u zajednici. Koliko god da je tu ljudi, vi ste jedna zajednica koja uči novu stvar, uči istu stvar i koja se podržava. Često se dešavalo u grupi, kada predajem i držim obuku i objašnjavam određenu tehniku šminkanja, da možda pitanje koje se baš ti nisi setila da postaviš, neko dodatno pitanje, neki ekstra odgovor koji ćeš dobiti od mene, možda se setila upravo tvoja koleginica i samim tim si naučila nešto novo i dodatno, pored onoga što ja prezentujem na času. Meni taj feedback je jako bitan zato što volim da čujem kako neko razmišlja, volim kada me neko pita nešto dodatno jer me podsjeti na neke stvari, tako da ja obožavam taj rad u grupi i ta pitanja koja mi postavljate. Druga stvar je upravo to što imaš priliku da na svakom času isprobaš različite tipove koža i očiju. Svako od vas u grupi je različit, pa i svi mi generalno u radu sa klijentima nećeš sresti 2 ista tipa očiju ili koža, ali generalno već na času kada imaš priliku da isprobaš i suvu kožu, masnu, spušten kapak, otvorene oči, ti ćeš već dobiti savjet i preporuku kako da određenu tehniku šminkanja prilagodiš pojedincu. Mi se svakog časa menjamo, tako da imaš onaj moment da si jednom šminkala jednu koleginicu, sledeći put drugu i da određenu tehniku šminkanja prilagodiš svom modelu. Ništa se ne radi po šablonu, pa je stoga ovo jako bitno. Takođe, bitan moment u grupnoj obuci je upravo onaj kada si šminker i kada si model. Zato što kada si model učiš šta je prijatno, nije prijatno i kako da kada budeš šminker upravo te stvari implementiraš i promeniš. Bitna stvar je da se tvoj klijent sutra u tvojoj stolici osjeća prijatno i zato je ovo presudno. Kod grupne obuke ono što je meni mnogo bilo simpatično je što se često dešavalo da se devojke druže i van tih časova i van te obuke. To druženje najčešće bude kada ne mogu da se organizuju za modele, ne mogu prosto da se uklope sa svojim drugaricama ili sestrama i onda jedna drugoj budu modeli na onim domaćim zadacima kod kuće. To je meni, presimpatično zato što prvo druže se van kursa, povezuju se na nekom drugom nivou koji više nema veze sa mnom, a treća stvar, i meni najbitnija je, radi se onaj domaći o kome toliko pričam. Taj domaći je za mene presudan zato što možeš da me pitaš ako ti nešto nije jasno, možda mi pokažeš šta si naučila, tako da ta vežba je jako bitna. Još jedna stvar kada je grupna obuka u pitanju i nema muzike, nastavljamo ovako u tišini. Još jedna stvar kada je u pitanju grupna obuka je što smo uvek updateovani. Šta to znači? Imamo Viber grupu i Facebook grupu na kojoj komuniciramo između časova i prosto na kojoj kada nađeš neki proizvod na popustu uvek možeš da obavestiš kada je više ljudi tu, updateovani smo na vreme, možemo da reagujemo i kupimo stvar koja nam treba, a da za to ne damo više para nego što moramo. Tako da kada je grupna obuka u pitanju, ja stvarno obožavam grupne obuke, obožavam da držim kurs i to neko druženje i učenje zajedno mislim da jako dobro ide u paru, tako da ako si ti neko ko voli da radi u grupi, ovo može da bude prava stvar. Individualna obuka, za razliku od grupne, je najviši stepen obuke koji postoji, pa samim tim i normalno i logično da ćeš dati neki dinar ekstra kada znaš da je konkretna obuka prilagođena samo tebi i tvom vremenu. Šta to znači? Prednosti individualne obuke su upravo oni kada neko se ne osjeća prijatno u radu u grupi. Neko prosto stidljiv. Neko u grupi ne može da funkcioniše u smislu da kaže vidi mene ovo nije jasno, treba mi više vremena, treba mi da idemo sporije ili brže. Tako da individualna obuka je tu da prati tempo rada jednog pojedinca.
Neko se prosto osjeća prijatnije na taj način kada radi, a samim tim će bolje i lakše i naučiti. Tako da je individualna obuka uvijek bolja za osobe koje prosto ne mogu da se uklope u grupnu, koje su rasterećenije u radu 1 na 1 sa pojedincem i ako je taj vid obuke za tebe, smatram da ne treba da forsiraš nešto i da ako se odlučiš u radu 1 na 1, neće ti biti možda ni žao da platiš neki dinar više za to u odnosu na grupnu obuku. Za bilo koji vid obuke da se odlučiš, ono što smatram da je jako bitno je da alate i znanje koje dobiješ na određenom času implementiraš. U tom je ona priča o domaćim zadacima. Dakle, ako ti je neko svo svoje znanje sažvakao, prepričao, pokazao ti postupno zašto, objasnio kako se to radi, korak po korak, i ti između časova to barem jednom implementiraš na modelu, uradiš taj domaći, ceo, pola, nebitno je, ali iskoristio si deo znanja koje si dobio, ta obuka će onda zaista imati smisla. Ova tema zahteva jedan poseban video, tako da ću pričati nešto više o samoj obuci i znanju u nekom novom videu, ali svakako treba da znate da ako želite dobre temelje za dalji napredak i dalji rad, mnogo ćete manje para potrošiti i zapravo ćete uštedjeti kada platite profesionalca koji je godinama radio, učio na svojim greškama i naravno provalio šta radi posao, a šta možda ipak ne, i rekao vam koje proizvode da kupujete i kako da ih tražite. Tako da zapravo obuka mnogo više ima smisla tada kada razmišljaš na taj način i jedina zapravo prava stvar je da svoje vrijeme i svoj novac uštediš. Nadam se da će vam i ovaj video biti od koristi. Ukoliko budete imali neka dodatna pitanja, pišite mi, rado ću na njih da odgovorim, a svakako volim da čujem i vaše mišljenje o ovome. Tu sam, čujemo se do sljedećeg viđenja. Ćao!